Možda je sina. Ako ne, šta ima veze? A vidi ovo more. A vidi sunca. A vidi lipote. A vidi šušura. Vidi mladost. Vatre, nemaš, jel? Nemaš ti veze. Šta si rekla? Na psihijatri. Ja te nisam mira, a ti si moja sudbina. Nikad ne, ja te nisam mira, a ti si moja sudbina. Ti si moja sudbina, kako mogu tebi to? Sreća, možda nisam ni triba ni uletiti. Gore u pasa, opet me čekava noć. Aj, Bog. Ivo, Ivo. Krasno. Ovdje se ljudski pa ga bravo. Dupo se mi kažu. Jedno bi rešenje, kako bi rešenje? Nije se to mogu sad. Sad je stara žica. Nije mogu vratu. Ja
Nema, da će mi kemijska, jefti kemijska. Vajde, ne pravi posao ovdje, da svečerno. A ja sam išao gore. Nije, išao sam gore da će vidjeti, ja se vratim natrag, ona izlazi vanka. Da će gore da će Dobro, sad možemo ovako, ono je da je to. O, čao! Nemam da plaću snimat, ti zadnji put. Što ne? Aj, to se mlada cura na nas minje, aj, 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 čašu daj, vinamo, vinamo, mladost pije, aj, brzo kraj, aj, čašu daj, vinamo, vinamo, mladost pije, aj, brzo kraj. Složno, gromki glasov, složno, gromki glasov, Čista metal, pa je
Nisi ono za vici. Uživo, uživo. Tako, Čestni dan. Tamo.